Opozicija, i mi to zagovaramo, ja sam pričao sa određenim opozicijnim poslanici, predsednik Mihajlović takođe, Miloš Jovanović po pitanju, rekao sam baš jednom da ne imenujem, nije ovaj lepo privatni razgovor bio, pa kažem, ajte ovako, imamo demonstracije, pustite te zahteve. Ti zahtevi se rešavaju samo sa jednim zahtevom, a on je ostavka Vučića, raspisivanje vanrednih predsedničkih izbora i vanrednih parlamentarnih izbora. I rešavamo s tim i REM, i ministre, i sve ostalo, je li tako? Znači, ne pojedinačno sad ministre mi tu nešto ono. Da bi sad, jel da, prozapadna opozicija shvatili da sad oni traže, jel te, vanredne parlamentarne izbore, a mi smo to tražili pre 7 meseci i pričali, ajmo to, dajte to, što smo čekali toliko dugo. Jer to je, i ne samo to, zašto se ne traži i vanredne predsjedničke. Mi smo juče imali konferenciju za štampu, vi ste bili, Miloš Jovanović i Voja Mihajlović su tražili i predsjedničke izbore. Šta ćemo mi, Vučić ostaje da bude predsjednik? Ajmo, svi đuture što kažu.